Poštovani gledalci, dobroveče. Vi pratite vašu i našu TV ordinaciju. Izvinjavam se za ovu mikrofoniju i to se događa kad je program uživo iz studija. Dobroveče vašem i našem gostu. To je dr. Goran Đorđević, direktor Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli. Dobro nam došli kad vas očekujemo ovde u gostima. Uvek znamo da ima nešto novo, dobro, da se kaže i susedne Topole. Jesam li u pravu? Najpre dobro veče, pozdrav vama, pozdrav svim vašim gledocima. Da kažem, da vas pozdravim iz susedne Topole, pa ćemo kroz emisiju elaborirati šta je to novog u domu zdravlja, šta je to što se pacijenti žale, ono šta pomažemo, šta ne možemo da uradimo. Uglavnom, emisija će teći svojim tokom, pa ćemo vidjeti. Lepo, lepo. Vi ste to, evo, da tako kažem, spontano, malte ne sami sebe i najavili u ovoj emisiji. Ja nisam rekla na početku, dr. Goran Đorđević je specijalista opšte medicine, znači lekar ili doktor, kako vi to volite da kažete, poštovani gledalci, iz naroda, koji puno vremena provodi sa pacijentima, koji je puno na terenu, iako je direktor Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli. E sada da krenemo od onog osnovnog, a to je lična karta Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli, koliko zaposlenih, koliko pacijenata imate, kome ste sve na usluzi? Najpred da vam kažem, što se lične karte tiče, krenut ću sa kadrovskim planom za 2017. godinu, koji nam je ministarstvo dostavilo krajem aprila meseca. U tom kadrovskom planu je 27 lekara, 50 sestara i 26 nemedicinskih radnika, u koje spadaju vozači hitne medicinske pomoći i naravno naše čistačice i ostalo tehničko i pomoćno osoblje, kao i pravni i finansijski sektor. Da li vi na tržištu rada u Topoli imate mlade stručne kadrove, odnosno one koji su završili medicinski fakultet, srednju medicinsku školu, višu, a koji čekaju posao? Imamo, što se tiče i lekara, i visokog medicinskog, i višeg i srednjeg kadra, imamo na tržištu rada, imamo zaista mogućnost da ti ljudi sutra se zaposle kod nas kada bi dobili saglasnost od Komisije za racionalizaciju Ministarstva zdravlja. Mene interesuje i sledeće. Kažete, mogli biste da ih zaposlite. Je li to znači da imate potrebu? Tako je. Dom zdravlja Sveti Đorđe Topola, kao što i sami znate, obavlja primarnu zdravstvenu zaštitu. Jako smo razuđena opština, 365 km kvadratnih. Imamo 5 isturenih ambulanti u kojima se radi svakodnevno u prvoj smeni i imamo 2 ambulante u kojima lekar i sestra 2 puta nedeljno odlaze. Ja moram da kažem da je takva razuđenost, kao i kod vas, slično je nešto u Aranđelovcu, i onda svi ti ljudi imaju dovoljan broj usluga, dovoljan broj pacijenata koji gravitiraju, što govori i elektronska faktura. Naime, ja moram da istaknem da je naša elektronska faktura, odnosno ono što smo uradili i pružili pacijentima, daleko više finansijski izraženo nego novac koji Dom zdravlja dobija na godišnjem nivou budžetom, predviđen budžetom Republike Srbije. Vratit ćemo se financijama, jer one su problem ukupno u zdravstvu, u Republici, pa svakako tu sudbinu deli i Topola, ali samo da se osvrnete, zamolila bih još i na još jednu konstataciju. Rekli ste da ništa ne možete dobiti bez saglasnosti odgovarajuće komisije iz Ministarstva zdravlja. Ko je taj ko odlučuje koliko kadrova treba, koliko kadrova će moći da se zaposli, na kojim mestima i u kom vremenu? Vidite, pomenuo sam malo čas kadrovski plan. Kadrovski plan za 2017. je reper po kome se svi upravljamo. Po tom kadrovskom planu 27 lekara i 50 sestara. Da kažemo ono kolokvijalni onaj izraz belih mantila. Šta se koliko dešava? Koliko ih imate sada? Trenutno imamo 25 lekara i imamo
46 sestara. Vi možete, znači, da primite 4 sestre i 2 lekara odmah sutra. Tako je. Znači, obezbeđena su sredstva budžetski za tih 27 lekara i 50 sestara. U sistemu, kad je budžet sklopljen za 2017. godinu, postoje finansijska sredstva, ali ne možemo da izvršimo prijem ni jednog jedinog, niti lekara, niti sestre, niti pomoćnog radnika, niti tehničkog osoblja, niti ekonomistu, niti pravnika, dok ne da saglasnost Komisije za racionalizaciju Ministarstva zdravlja. Koliko dugo traje taj postupak? Pa vidite, mi smo se obratili komisiji u maju mesecu, jer su nam otišli, napustili su nam ustanovu jedna medicinska sestra, jedan lekar, i jedna medicinska sestra je otišla u prevremenu penziju. Mi smo se obratili ministarstvu, odnosno komisiji. Do danas nismo dobili obaveštenje da li možemo da primimo, a bez tog da ga nazovemo potvrde, saglasnosti ili kako god hoćete, mi ne možemo da izvršimo prijem, odnosno nema, Republički fond neće da takve ljude stavi na platni spisak da oni primaju platu. Strašno. I znači događa se da na njihovim mestima rade već postojeći radnici preraspodelom poslova i to bude problem. Pa ne možemo da preraspodelom poslova. Naime, šta se dešava? Čak je novim kadrovskim planom predviđeno i kad neko ode na duže bolovanje, da ono bolovanje preko 30 dana zbog bolesti, ja mnogo više volim kad nam odu kadrovi zbog trudničkog bolovanja, recimo mi ne možemo takođe bez te saglasnosti Komisije Ministarstva zdravlja, Komisije za racionalizaciju, da primimo bilo koga na to mesto. Evo, navešću vam primer. Imamo medicinsku sestru koja je napustila i otišla u Norvešku, koja je sa 1. junom raskinula radni odnos, koja je radila u trosmenskom radu. Ona, na njeno mesto još uvek nismo dobili saglasnost da primimo medicinsku sestru. Dve medicinske sestre su otišle na trudničko bolovanje. Ova jedna je u trosmenskom radu, jedna je u specijalističkoj službi i jednostavno mi smo odma poslali zahtev da nam se dozvoli da primimo. Evo, do dana današnjih, danas je 11. juli, nismo dobili saglasnost ili da jednostavno da su napisali nemate pravo ili iz ovog ili onog razloga. Znači, definitivno je Komisija za racionalizaciju, verujem da je i u Aranđelovcu, tako je, u kontaktu sa svim direktorima u Srbiji, a ja sam dugo, i sami znate, igrom slučaja sam dugo na ovom mestu direktora i poznajem jedno 70% rukovodioca zdravstvenih ustanova, kod svih je tako. Definitivno, nikako to ne bi smelo, pogotovo ne bi smelo kad sestra mlada koja je radila u trosmenskom radu ode na trudničko preko mesec dana i da mi ne možemo da primimo, jer jednostavno posao trpi. Sad, ovi ljudi što su ostali kod nas, zamislite 4 sestre na 50 sestara. To je puno. A dom zdravlja koji daje i, da kažemo, dežurstvo, odnosno takozvanu hitnu medicinsku pomoć, koji ima prvu, drugu smenu, koji ima izabrane lekare, koji ima specifičnosti, kao što ih i vi imate. Znate, vi dugo godina radite zdravstvo i onda znate kakvi su problemi kad udarosav ili lekar mora da bude čitavo radno vreme, sestra mora da bude čitavo radno vreme, čistačica koja čisti mora da bude. Ne može kao recimo u Beogradu sedne čistačica na gradski prevoz pa ode da očisti ovu ili onu. Znači, jednostavno, to su specifičnosti koje bi morale da se sagledaju i da se da jedan optimalan broj. Ili da se izađe da Batut ili bilo koja validna institucija kaže dom zdravlja Topola, toliko stanovnika, toliko odraslog, toliko dece, imate struktura, bravo. Struktura takva i takva. Struktura i da svi znamo koja je to struktura. Ako je 80 za Topolu, neka bude 80. Ako je 100, neka bude 100. Ne razumem zašto. Ako su obezbeđeni novci za 50 sestara i 27 lekara, zašto se uskraćuje mogućnost da se radi? Jer jednostavno mi nemamo koga gde više da rasporedimo. Naše sestre rade i prekovremeno. Ja želim stvarno da im se zahvalim, evo, javno svim zdravstvenim radnicima u mojoj ustanovi
i svim tehničkom osoblju, i svim vozačima, jer zaista daju svoj maksimum. Nikad niko nije pravio pitanje 2-3 sata da ostane da radi, da dođe za hitno stanje, da se pojavi u domu zdravlja i zaista to je taj jedan odličan altruistički pristup i saznanje da radimo u ustanovi koja se bavi lečenjem, prevencijom i onog najvažnijeg što imam u životu, a to je održavanjem zdravlja. Jeste, to ste lepo rekli. Ja bih sada zamolila, imajući u vidu da vi ste u stvari institucija primarne zdravstvene zaštite, vas finansira vaša lokalna zajednica jednim delom, a jednim delom Republika. Kakvo je vaše mišljenje, imajući u vidu da ste bavili se i politikom, da ste bili u mogućnosti da neke stvari opredeljujete, da ste u kontaktu sa donatorima, sa onima koji mogu da pomognu u pospešivanju i stvaranju boljih uslova u zdravstvu? Kakva su vaša viđenja? Šta bi tu trebalo menjati, odnosno šta je to što je dobro? Vidite, dobar je sistem. I kad kažem sistem, sistem organizacije rada, znanje je odlično, naši lekari, naše sestre su izvanredno potkovani znanjem, najnovijim saznanjima u lečenju svih bolesti, dobra je organizacija posla. Šta je loše? Loše je nedostatak novca za tako. Mi smo siromašna zemlja i mi shvatamo da je 237 evra po glavi stanovnika nedovoljno da bi se nekakvo zdravstvo da bi bilo na nekom većem nivou, ali jednostavno mi smo skromni ljudi, mi samo tražimo, kad kažem skromni, govorim na ceo esnaf naš, znači mi jednostavno smo posvećeni, ono što sam vam rekao, posvećeni smo tom poslu, posvećeni smo pacijentima, ali jednostavno dobro bi došla finansijska injekcija. U kom smislu? U smislu zanavljanja opreme, zanavljanja vozila, zanavljanja... Kad ste rekli da je opština jeste osnivač, ali opština ima obavezu samo u pogledu održavanja, investicionog održavanja objekata. A kakvi ste vi u tom delu? Je li imate problema? Imate li problema kao kod nas, na primjer, sa gasom, sa vodom, sa strujom, sada sa klimom u ovim uslovima? Je li imate takvih problema? Vidite, to su svi problemi koji su tekući, koji se dešavaju i koji su sastavni deo funkcionisanja. Teško je danas biti rukovodilac u zdravstvenoj ustanovi i jednostavno raspolagati sa novcem koji ne da nije dovoljan, nego nije dovoljan za normalno funkcionisanje sistema. Mi nekako držimo to, još uvek držimo se na nekoj tankoj žici i mislim da je gro ustanova u Srbiji, da kažem slobodno ću da kažem 95 do 96% ustanova u Srbiji sigurno je na to nad ambisom u smislu nemogućnosti da isprate, da isplate sve to što je potrebno, a i sami ste lepo rekli, znači od klime, gasa, popravke vozila, nabavka guma, vozila su svake godine sve starija, za njihovo održavanje je potreban veći novac. Ovaj integrisani informacioni sistem je doneo boljitak, ali je doneo nove troškove, održavanje računara. Jednostavno, znači, to su neki troškovi koji nisu bili... Direktno zdravlje, od njih zavisi usluga. Jer jednostavno, složit ćete se, samo za štampače je potrebno od servisiranja pa do tonera i do svega ono što nije bilo nekada u ugovorima. Ja sam predlagao na sastancima u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje da se segmentarno to da za svaku ustanovu, da se da ovoliko je za održavanje računarske opreme, ovoliko u okviru sredstava, u okviru tih ostalih troškova, i onda bi se videlo kad bi se to analitički, ne govorim da se to usitni puno, nego da postoje grupe koje bi bile srodne i da se jednostavno na taj način
pogleda za funkcionisanje jedne zdravstvene ustanove. Da, u stvari tu se onda može videti ko štedi, a ko ne štedi. Tako, gde se može štediti i na čemu se ne može štediti. Tako je, ne može se, sami ćete se složiti. Ako ja moram za našu ustanovu da obezbedim zimske gume, a imam 8 automobila puta 4, znači 32 gume, puta 15.000, pa vi pogledajte, znači to je trošak... Ne može da bude manje. Pa ne može da bude manje, ne mogu da, jer jednostavno izlažem i pacijenta i svoje osoblje i sve, onda, znači sami znate, vozila puno voze i kod vas je isti problem. Znači vozi se Beograd, Kragujevac, ovde okolina vaša, znači definitivno ste u problemu. Taj vozni park bi stalno trebalo zanavljati. Jednostavno kaže, budžetskim zakonom ni opština ne može da nam kupi auto. Barem ja imam takvu informaciju, znači da ne može da nam kupi nikakvo vozilo ni za dijalizu, ni za šta, znači dok traje. Plus da vam kažem, ove što zgrade stare, što definitivno, znači mi gledamo da održavamo to što dobijemo, to što se popravi od vodovodnih sistema, kanalizacijnih. Jasno vam je... Onoliko koliko se može, u stvari. Ako se slažete da ovde pogledamo prvi blok marketinških poruka, pa da nastavimo razgovor. Poštovani gledalci, pratite TV Ordinaciju. Podsećamo vaš i naš gost, dr. Goran Đorđević, direktor Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli, specijalista opšte medicine. I kad kažem opšta medicina, primarna zdravstvena zaštita, prioritet, prevashodno, kako ste organizovani s obzirom da imate toliko razuđeno područje, a da imate i puno područnih ambulanti? Upravo ste i dali deo odgovora na našu samoorganizaciju. Dom zdravlja Sveti Đorđe Topola, služba opšte medicine i u službu medicine imamo službu kućnog lečenja, palijativnog zbrinjavanja i takozvanog dežurstva, odnosno od 20 sati pa ujutru do 7 sati svakoga dana, da kažemo svake noći, jedan lekar, dve medicinske sestre i jedan vozač su u domu zdravlja, normalno se radi, svi pacijenti koji ne mogu da budu zbrinuti u smislu da je potreban viši nivo zdravstvene zaštite, transportuju se, stabilizuju se i transportuju se bilo do vas, do opšte bolnice ovde kod vas u Aranđelovac, bilo u Kragujevcu. Moram da istaknem da imamo izvanrednu saradnju sa vama, sa vašom bolnicom i tu smo naslonjeni jedni na druge. Imamo te lične kontakte naših lekara, imamo veliku posvećenost, mogu da kažem, vaših i lekara, svih žiteljima opštine Topola i mi smo prva linija odbrane, odnosno sve ono što ne možemo da rešimo, a što je uputno da se što pre pošalje na viši nivo, mi dolazimo do opšte bolnice. Često naši lekari zovu vaše dežurne lekare i u tom jednom kontaktu ostvarujemo da se pacijentima pruži apsolutno u najkraćem mogućem roku adekvatna pomoć i zaštita. To je jako dobro i lepo je čuti, jer ta saradnja, moram reći, nažalost, ne važi na svim nivoima i mnogo je dobro da Aranđelovac i Topola imaju tako dobre veze za dobrobit pre svega pacijenata, je li tako? Tako je. Uglavnom je tako i mi smo tu da bi bili na usluzi tim pacijentima. Produžuje se ljudski vek, kao što znate, statistički gledano, ali se samim tim produžio broj godina koje su nam hronični pacijenti bolesni i mi koji se bavimo primarnom zdravstvenom zaštitom znamo šta to znači, institucije izabranog lekara u službi opšte medicine i na svim tim terenima, Belosavci, Natalinci, Trnava, Šatornja, Jarmenovci, Lipovac, Kloka, sve ono gde mi imamo te punktove, odnosno isturene ambulante, imamo veliki broj pacijenata, odnosno imamo veliki broj kartona i pacijenti koriste naše usluge. Lekar radi od 7 do 2, sestra je tu. Znači sve što može tu da se uradi od propisivanja terapije, upućivanja na viši nivo, pogotovo preko sad integrisanog informacionog sistema,
jednostavno smo došli u poziciju da dostupnost, ono što ja stalno ističem, dostupnost svakom građaninu zdravstvene zaštite mora da bude na isti način, da i onaj ko živi u selu, da bi jednostavno oživjeli to naše selo, da bi ljudi ostali tu da žive, mora da ima i poštu, mora da ima i školu, mora da ima i ambulantu, i apoteku, i jednostavno kad se to i dobre puteve, naravno da on može tu da živi, naravno internet, sve blagodeti koje ova tehnološka revolucija sobom nosi, ali šta hoću da vam kažem, to je da jednostavno svi ti lekari, medicinske sestre, i kod vas je verovatno isto imate punktove, znam kako funkcionišete i vi, i vaš dom zdravlja i vaš zdravstveni centar, dakle definitivno to nosi određene specifičnosti, plus Topola, plus znači prva, druga smena od 7 do 20 sati, plus pedijatrija, prva i druga smena, plus ginekologija, prva i druga smena, to su izabrani lekari, plus izabrani stomatolozi za decu, za odrasle i specijalističke službe, radiologija, interna medicina, pneumoftiziologija, patronažna služba. Znači, definitivno imamo sve ono što u okviru primarne zdravstvene zaštite bi trebali... To je neophodno. Jeste, jeste. Recite, koliko imate kartona? Znamo da je uveden elektronski karton. Tako je. I bilo je zaista problema i poteškoća i različitih mišljenja. On traži mnogo više vremena jer se radi dvostruko, je li tako? Tako je, tako je. Ali kakvo je vaše viđenje i koliko vi imate, na primjer, sada kartona za područje Topole? Vidite, u selima, na ovim stanicama našim, na zdravstvenim stanicama, imamo između 1.500 i 2.500 kartona, u zavisnosti od sela. A što se tiče Topole, tu ima oko između 8 i 10. Kad vam to kažem, imamo ljudi koji imaju karton, ali nikad nisu došli. Jednostavno, zdravi su, mladi su ljudi. I ne dolaze na kontrolne preglede. Jeste, ne dolaze na kontrolne preglede, pa tek onda kad se oni pojave, kad izaberu lekara, onda vidimo da su oni, recimo, lečili se na pedijatriji, onda je prebačen karton za odrasle, ali recimo nisu dolazili po 10 godina, bilo da su negde odsutni iz opštine, bilo da studiraju negde ili rade u nekoj drugoj sredini, jednostavno. I to je taj broj kartona. Znate da nam je zakonska obaveza da imamo još i papirne ove kartone. Što se tiče elektronskih kartona, elektronsko propisivanje recepata, integrisani informacioni sistem, sve to mora da prođe kroz neke dečije bolesti i to će sigurno dati svoj pun efekat kroz godine, kroz 1, 2, 3 do 5 godina. To će biti idealna stvar, jer evo sad recimo ta blagodet propisivanja recepata elektronski, da faktički lekari više ne pišu recepte, samo stave faksimil i potpišu, a na štampaču izađu ti recepti urađeni. To je jedna prednost. Upute koje šalju takođe. Mogućnost da zakažu je takođe divna blagodet civilizacije, da pacijent tu ne čeka. Ima tu problema, znate, razboli se neki lekar na višem nivou, pokvari se skener ili magnet, ima tu nekih problema, ali mislim da će to da se uvidi kroz vreme koje su te slabe tačke, ono što ja kažem, dečije bolesti, dok to sve ne prođe, kad to jednom bude zaživjelo, bit će to divno. Govorilo se da će biti elektronski recept, da se više neće, da jednostavno lekar samo upiše i kad pacijent odnese knjižicu, da će imati terapiju za 6 meseci. To još uvijek nije zaživjelo. Ja se nadam da nije daleko dan kada će to. Jednostavno, ono što kažem, mi smo spremni, mi znamo da radimo naš posao, stalno pratimo nove doktrinarne stavove. Samo nam treba još malo ljudi, samo nam treba da bi mi mogli da jednostavno pružimo sve te usluge, da jednostavno ono što znamo, da imamo mogućnosti, tako je. Da ne budemo u poziciji da nam jedan lekar radi u smeni 50 pacijenata, a on ne može tih 50 da sredi, mora da ostane i preko svog radnog vremena da bi uradio da pacijenti jednostavno ne bi trpeli. Mora da se nađe, po meni,
mora da se nađe broj ljudi za svaku zdravstvenu ustanovu. Optimalno. Pa da kažemo, Topola, na primjer, ima više 10 ljudi, gledat ćemo pasivno odlaskom u penziju i ovo da napravimo, ali taj broj neka bude, znači, fiksiran i neka se zna koji je to broj ljudi, a vidim da gro kadrovskih planova koje smo dobili svima piše iznad normativa. Te normative je neko radio u Batutu, ja bih volio da ga vidim, da vidim po kojim kriterijuma i da vidim da dođe. Verovatno nije bio na terenu. Nažalost, mi plaćamo danak ljudi koji nisu bili na terenu. Kao ono što vam je nekad u vojsci bilo, dok ne prođe trupu, on ne može da bude oficir, da razume. Tako i kod nas. Moraš da budeš stalno, da vidiš koji su to dnevni problemi, da vidiš šta je sa pacijentima, kako se oni ponašaju, jer jednostavno da bi pružio kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, ti moraš da imaš uslove rada, ti moraš da imaš obezbeđeno, da imaš čime da radiš i da imaš dovoljno ljudi da možeš da funkcioniš. Jer možemo mi da iznurujemo ljude, ali šta ćemo dobiti? Ništa. Ja sam htjela da vas pitam i sljedeće. Kad govorimo o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, o radu kod vas na terenu, poznato je da vi dosta radite po selima, da ste dosta baš među narodom. Yes. I kakva je vaša statistika? Znam da to nije još uvek za objavljivanje na velika zvona, ali jesmo li mi ove 2017. godine ili 16. na primjer, ili 15. bolesniji nego što smo bili pre 10 godina, ili su to samo priče i fama da smo puno bolesni? Kakvo je vaše mišljenje? Vidite, vi novinari imate pravo da tu imate novinarsku slobodu i da vi jednostavno to interpretirate na vama. Pa kažem vam, od mnogo faktora zavisi. Malo ste napravili jednu priču. Ako sad pogledamo, naravno da je veći broj karcinoma. I sami znate zašto je to. 99. godina, osiromašeni uranijum, njegovo vreme aktivnosti i ono što se dešava kroz određeno vreme, nažalost, imamo povećan broj malignih oboljenja, imamo povećan broj malignih oboljenja u svim strukturama stanovništva, imamo povećan broj obolelih od kardiovaskularnih bolesti, ali brže ih i rešavamo. Više ljudi se, narodski da kažemo, operiše, uradi se stent, uradi se bypass. Taj čovjek se jednostavno vrati kroz period rehabilitacije. Mi vraćamo ga njegovoj radnoj i sposobnosti, njegovom kvalitetnijem životu. To, ja se izvinjavam, to navodi na zaključak da u stvari je danas, zahvaljujući dobrim delom, bržoj dijagnostici to je i sistematičnijem radu tako je, sa pacijentima i boljim odnosom svakog od nas prema sobstvenom zdravlju, u stvari smo došli u situaciju da izgleda kao da smo svi bolesni, u stvari nismo, je li tako? Pazite, ima bolesnih ljudi, nažalost, znači sami znate, od socioekonomskih uslova u kojima žive pojedini ljudi, pa do mogućnosti da dođu kod lekara, mogućnosti overe zdravstvenih knjižica, ali mi smo opet jedno, ja sam uvek i svim lekarima, mojim kolegama i svim medicinskim sestrama, nema veze, znači dobro je da on ima knjižicu, ali nema veze, moramo da pružimo pomoć, da pregledamo, da uradimo EKG, neka to ide, znači definitivno mi smo tu u službi naroda, u službi zdravlja, u službi pomoći. Ja nikad nisam, nije mi to bio stop kodon kad neko nema overenu zdravstvenu knjižicu. Naravno, ne mogu da ga nađem u sistemu, ne mogu da mu napišem recepte da on podigne. Ne mogu nikako da ga prikažem, ali znam da je on tu bio, napišemo, znači napiše se da je pružena pomoć i ja sam vam rekao, dokle god sam ja direktor, ja sam rekao i upravnom odboru, ima svi pacijenti, imali knjižicu, nemali knjižicu, da dobiju zdravstvenu zaštitu koja im je potrebna u tom trenutku, ono takozvana hitna i sve ostalo ono što kaže, imamo puno staračkih domaćinstava, imamo, pa
sa dekubitalnim ranama, imamo sa problemima sa cirkulacijom u donjim ekstremitetima, sa ulkusima, krurisima. I jednostavno, mi to na terenu radimo, previjamo, ukazujemo tu neophodnu pomoć. Definitivno valja da svi imamo zdravstvenu zaštitu, ali nije overene knjižice, ali mi nije to relevantno. Znam da i kod vas i u bolnici ovo da ste tu vi također tolerantni i da apsolutno se... Pa jeste, moram reći da sigurno neće biti vraćen ni jedan čovjek, tako je, znam. Ne događa to da koji nema overenu zdravstvenu knjižicu i to je dobro. Ali ono što sam htjela još da vas pitam, to je sljedeće. Vi imate specijalističke službe, tako je, ali vaši specijalisti dosta idu i na teren. Koje su to službe udarne koje su najviše na terenu? U primarnoj zdravstvenoj zaštiti mi kad god možemo organizujemo akcije da naši ginekolozi, jer to mislim da je rak rana našeg društva. Naime, mi smo emancipovani, da kažem, da ne stavim pod znacima navoda, ali imamo puno žena koje nisu 10 i više godina, govorim samo za žene u našoj opštini, koje nisu bile posle porođaja ili su došle u neku menopauzu ili koje nisu bile kod lekara. Mi nažalost, znači, imamo samo 2 ginekologa koji su izabrani lekari, kojima po IZIS-u imaju stalno zakazane termine. Ali mi u okviru akcija koje vodimo, u okviru kad je to vreme, kad je to suvislo vreme, kad ljudi nisu na poljima, mi pravimo akcije u mesnim zajednicama, tamo gde nemamo ambulante. Ginekolog dođe sa svojom ekipom, često puta i onaj pokretni sto ponesemo i napravi se pregled, pozovu se žene, imale one knjižicu, nemale, bitno je da ima identifikacionu karticu, bilo koju, bilo da je to lična karta, bilo da je pasoš, samo da znamo da je to ta žena koja je došla. I naši ginekolozi su pravili te akcije i držali su tu i predavanja, držimo tu i predavanja preventivna, također idemo u osnovne, u srednje škole, bolesti seksualnosti, sve ono što je karakteristično i što su obeležja današnjeg vremena. Da, što je bitno za očuvanje zdravlja. Tako je, naši pedijatri također idu i imamo te akcije. Još bi to bolje bilo kad bi imali dovoljan broj ljudi. Znači da se bavimo malo više, da se bavimo i prevencijom. I sami znate, pričao sam vam za onu ideju kad ja konkurišem u tim IPA projektima za jedno pokretno vozilo u kome bi bio ginekološki sto. I apsolutno bi ja jednog ginekologa, kad imamo akciju, nedelju dana, poslao, a ovaj drugi bi radio od 9, recimo, koji ostane u domu zdravlja, od 9 do pola 4. Izvaredni su efekti. Mi smo sublimirali i kad smo vidjeli šta se na terenu desilo, dobili smo frapantne podatke da smo imali žene koje nisu od 10 do 15 godina se javljale ginekologu, eto, neko je bilo to daleko, neka nije imala vremena. Znate, mi za zdravlje nikad nemamo vremena. Da, dok ne budemo u problemu. Jeste, jer sve mislimo da se bolest, da se nešto loše dešava nekom drugom, da se to neće desiti nama, pa ne vodimo računa, pa dođemo u veliki problem. Znači, definitivno imamo mi ideja i ono što kaže, što ja često kažem mojim kolegama, samo nam je potreban dovoljan broj ljudi, dovoljan broj kadrova, a mi ideje imamo kako ćemo da lečimo, na koji način ćemo da se bavimo preventivom, jer naši pedijatri rade ultrazvuk i kukova, imaju svi sertifikate. Znači, definitivno, taj nivo i broj usluga koje pružamo u svim tim službama, govorim o izabranim lekarima, izabranim ginekolozima, pedijatrima, stomatolozima. Imamo laboratoriju centralnu koja bi mogla da radi prvu i drugu smenu kad bi imali. Vrlo je značajno da kod bola u trbuhu da pogledamo urin, da pogledamo leukocite. Mi bi mogli, mi smo opremljeni i možemo da radimo i prvu i drugu smenu. Ali ko da radi? Da, samo treba kadrova. Nemamo kadrova i tu ne može niko da nam pomogne. To te komisije za racionalizaciju, te čarobne komisije, nadam se da će
da će to definitivno da se jednostavno krene malo sa te. Ja se nadam da će te, kako ste rekli, čarobne komisije proraditi. Baš tako, bi bilo će dobro. Ili jednostavno... Za opšte dobro. Pa za neka opšte dobro. Promene, pa ništa. Ako pa neka ako ne napišu, mogu, oni neka naprave drugu komisiju. Tako je. Ta komisija bi trebala svakog četvrtka da se sastaje pri Ministarstvu zdravlja. I, u Beogradu, naravno. U Beogradu, naravno. Sa tim svim našim iz cele Srbije se šalje. Pa ako nema uslova, pa šta je to da se napiše nemate uslova, imate višak. Jer jednostavno da bi se napisao višak, mora da se on i pogleda. Reorganizujte se, a mislim, ja nudim svakom od njih iz Batuta da dođe ovdje kod nas, da vidimo kako će da reorganizuje. Evo, samo Aranđelovci to polu, ne mora da idu po Srbiji. Jer možemo da im predložimo ovako nešto korisno za zdravlja, to je da neka tu uvrste u svoju edukaciju, tu posjetu i neka dođu u Topolu, u Aranđelovac, ja ću vrlo rado da im budem domaćin svih tih dana koji budu tu, neka dođu da poglede organizaciju službe i neka vide. Jedno je na papiru, a drugo je stvarni rad. A drugo je ono kad... Da. Tu se slažemo. Evo, vreme nam brzo izmiče, zato dobro. Što vi imate mnoštvo podataka, da mi pogledamo još jedan blok marketinških poruka, pa da onda svodeći razgovor kažemo i poruke građanima. Poštovani gledalci, evo nas pri kraju večerašnje TV ordinacije vašeg i našeg gosta, doktora Gorana Đorđevića, direktora Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli, da zamolim da ovako, svodeći ovaj razgovor, nam kažete kako vi to vidite, šta je to što treba svako od nas da učini u interesu da nam zdravlje duže traje, da se kontrolišemo redovno, šta je to što treba svako od nas da primeni? Prvo, da krenemo od najmlađih naših, od pedijatrijskih pacijenata, da slušaju svoje pedijatre, svoje izabrane lekare, da prate kalendar vakcinacije i svega ostalog, da ne nasedaju trikovima, nekim interesnim grupama koje propagiraju da se deca ne vakcinišu, da jednostavno ne budu zaštićena, jer definitivno nas to će odvesti u jedno bolesno stanje mlade generacije. To je godinama bilo, to je jedan ustaljen, izvanredan sistem koji funkcioniše, ništa to nije novo, ništa to nije epohalno, ništa to nije što se nije radilo, da slušaju svog pedijatra od malena, pa onda da imaju svog izabranog dečijeg stomatologa, pa da kod tog stomatologa odlaze, da roditelji vode računa, da deca na samom početku nauče da imaju jednostavno zadovoljstvo da odu kod tog stomatologa, da im on nekad pogleda zubiće, da ako postoji neki problem, da objasni roditeljima, da jednostavno odagna strah kod dece od stomatologa, da ih nauči nekakvom zdravom, da održavanju higijene zuba. Ja, to naši stomatolozi odlaze u osnovne škole, tehniku održavanja higijene, radimo neku nedelju zdravih zuba i te oralne higijene. Moram da vas pitam i to, u sklopu je naravno sa ovim što ste sada rekli, vi imate dobro organizovanu stomatološku službu. Tako je. Što inače nije slučaj u drugim sredinama i moram reći, nažalost, nije ni u Aranđelovcu, a imali smo nekada izuzetno dobru stomatologiju. Pa vidite, ne znam šta, ne bih se izjašnjavao kako je u drugim sredinama. Kod nas je to, funkcioniše, da kažem, da sam sačuvao stomatologiju i stomatologiju odraslih i dečju stomatologiju i da to fino ide. Taj pregled dece, ta preventiva, taj jednostavno pravljenje tih protezica, imamo ortodonta i jednostavno taj deo lepo funkcioniše, kao i zaštita odraslog stanovništva. Jednostavno, reč je o iskusnim lekarima koji su godinama stomatolozi, koji godinama tu rade, koji su posvećeni svom poslu, koji ne žure da rade privatno, koji jednostavno, to im je jedino angažovanje u domu zdravlja i eto, vodimo računa da negujemo
da negujemo stomatologiju, što zbog dečice naše, što zbog naših, zbog nas i naših očeva, deda, baba i svih koji bi mogli da zatraže pomoć i kojima je potrebna ta stomatološka zdravstvena zaštita. No, kad sam, kažem, to je jedan sled događaja. Ako mi tako, ako imamo pedijatra, izabranog pedijatra, pa imamo izabranog dečijeg stomatologa, pa imamo, kad pređemo 18 godina, imamo našeg izabranog lekara u službi opšte medicine, pa žene svog izabranog ginekologa, i pratimo da jednostavno imamo dodir sa zdravstvenim sistemom. Naravno, mediji su vrlo jednostavno su u poziciji da afirmativno govore, da se svi informišemo i elektronski ovaj naš život, da ga tako nazovem. I da to budu prave informacije. I da to su prave informacije. Tako je, tako je. Ono sve što dobijete. Vi recimo uđete, na primjer uzmete bolest angina pectoris i vi uđete na Google i oni sad čitavu more informacija dobijete i pacijent onda pa možda i ja imam te bolove u grudima, pa možda i ja imam tu bolest. Ono što ste lepo rekli jednom rečenicom, a to je da vodimo račun o tom zdravlju na taj način što ćemo biti stalno povezani za zdravstveni sistem. Od izabranog pedijatra do izabranog stomatologa i lekara izabranog u službi opšte medicine. Na svako pitanje, na svaku nepoznanicu, odgovor će se dobiti u zdravstvenoj ustanovi od svog izabranog lekara. Tako je. Šta mi radimo? Mi lepo sami sebe lečimo. Ili pijemo lekove protiv pritiska, ili pijemo lekove antibiotike. Mi smo se ubili antibiotici. Mi smo nacija. Ja se čudim da uopšte neki antibiotik i deluje na ove mikro, na bakterije i na taj sistem, jer mi smo se ubili od antibiotike. I onda kupimo neki antibiotik dok je moglo to da se kupi, ne znam sad kako to funkcioniše, ali dok smo mogli da kupimo antibiotik, mi lepo uzmemo neki antibiotik, aha, pio sam prošli put, bolelo me grlo ili sinus ili nešto, bolelo me uvo, uzmete 3-4 one kapsule i ono ostalo čuvate za sljedeći put. Da je to tako, svi bi pakovali antibiotike po 3 ili 4 kapsule, ne bi po 16 ili po 5 ili već. Lek je lek samo kad ga dozirano, kad ga stručno lice i kad si pod nadzorom tog stručnog lica, kad si i da vam ne pričam da deluje i nefrotoksično, da deluje hepatotoksično. Šta to znači u prevedenom smislu? To je da jednostavno oštećuje bubrege, urosistem, da jetru, i da jednostavno imamo posljedice koje mogu da naruše naše zdravlje. Ne lečiti se samo inicijativno. Tako je, tako. I znači, ako ste jednom izmerili, ima, svaka kuća ima ove aparate za pritisak, izmere pritisak i puls, može to da bude, obično su to oni aparati koji imaju, pa, koji su, da kažemo, na baterije. Pa onda baterija oslabi, pa onda oni se prepadnu, imamo pritisak 120 sa 100, puls ovakav ili onakav, to obično ne bude tačno i onda su oni u panici i onda počinju da piju lekove, neko nema vremena da dođe. Znači, redovna vezanost za zdravstveni sistem u primarnoj zdravstveni. To ne znači da svakog dana posećujete, ali ljudi s vremena na vreme, jednom u 6 mjeseci, krvna slika, pregled, jednostavno onaj objektivan pregled kod lekara opšte prakse, to je sad barem najlakša stvar. I svi ovi poslodavci svoje radnike vode na te periodične preglede. To je jako dobro, to je jako dobar sistem, jer on tako zna u kakvom mu je zdravstvenom stanju njegov radnik. I da elaboriramo sve dalje i dalje, imamo ginekologa koji brine, imamo lekara opšte medicine koji brine, imamo specijalističke službe kojima možemo da se pomognemo, internistu, pneumoftiziologa, radiologa. Hvala Bogu, imamo i ultrazvuk sad u Topoli. Znači, imamo doktora koji zaista je stručan u tom svom segmentu. Nema čekanja, nema ničega. I jako je tu zaokružena celina u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Imamo mogućnosti da odemo u okviru palijativnog zbrinjavanja za ove pacijente u terminalnom stadijumu bolesti. Da, sami teške znate. Teške pacijente. Te pacijente teško, kojima je medicina teško rekla svoje. Da, jednostavno im o te ograničeno, vremenski ograničen životni vek, da im učinimo sa što manje bolove i što manje. I definitivno
Sad će neko reći ko gleda, imaće drugačiji, e, meni nije pružena usluga, nije, slažem se i definitivno dešava se i to. Dešava se. Ali u moru zdravstvenih usluga koje se u toku jednog dana, jednog meseca, jedne godine pruže pacijentima, a mogu i ciframa, ali ništa vam verovatno ne znače, znači definitivno je, govori o visokom stepenu zdravstvenih radnika po imanju posla kojim se bave. Ja sam srećan što pripadam tom SNAF-u. Kad bi se ponovo rodio, opet bi lekar bio. Znači, definitivno, jer vidim sebe u tom segmentu pomoći i tom altruističkom stavu, znači da definitivno je zdravlje naše najveće bogatstvo i definitivno mi koji smo, eto, igrom slučaja na tim pozicijama, moramo da vodimo računa o našem stanovništvu, o njihovom zdravstvenom biltenu i da im pomognemo. Pa je to je jedna interaktivna reakcija. Znači, malo pacijenti, malo mi, ne pijte lekove na pamet. Znači, dve stvari su vrlo važne. Budite vezani za vašeg izabranog lekara, odaberite ga prvo, dođite kod njega, radite osnovne laboratorijske pretrage, ima puno dijabeta, ima puno ljudi sa povišenim nivom šećera u krvi, koji godinama ga nose, čak tek kad napravi probleme na kardiovaskularnom sistemu, na venama nogu, na problem neurološke prirode, na očnom dnu, na bubregu, onda se oni sete, pa mi kad pogledamo, onda vidimo da je on jedan zapušten, jedan godinama neregulisan, ili, ne daj Bože, desi se nekakav kolaps, desi se neka hipertenzivna kriza koja je udružena, obično bude i sa dijabetom, sa povišenim nivom šećera u krvi, dobijamo pacijente sa, verujte mi, sa šećerom 24, 18, 19, koji nikad nisu otišli kod lekara, niti su imali taj problem. Jednostavno, čovjek navikne sa određenim problemima da živi i jednostavno, dok se okreneš, tebi je zdravlje narušeno, ako ti malo ne brineš o njemu. Evo, to bi bila i najbolja poruka za kraj večerašnje TV ordinacije. Meni ostaje da doktoru Goranu Đorđeviću, direktoru Doma zdravlja Sveti Đorđe u Topoli, zahvalim za ovo gostovanje i da kažem, naravno, da jedan od primera kako u stvari zdravstveni radnik treba da se odnosi prema svom poslu, prema pacijentima, je u stvari i doktor Goran Đorđević, koji nikada nije odbio da dođe u emisiju bez obzira na složenost poslova koje ima. Hvala vam u ime pacijenata. Ja sam polaskan i počastovan ako tako mislite i zaista mi uvek mi je zadovoljstvo da dođem kod vas i kad god me pozovete ja ću se uvek odazvati i naravno u okviru mojih znanja i mojih profesionalnih i mogućnosti i saznanja. Eto, podelit ćemo to da na jedan pitak način, na jedan način prijemčiv našem gledaocu, dopre to do njega i da jednostavno i on počne da više brine od ove večeri o svom zdravlju. Ja se iskreno nadam da su naši gledaoci od ovog trenutka rešili da, ako to nisu radili do sada, povedu više računa o sobstvenom zdravlju. U to ime, podsjećam vas da je repriza ove emisije noćas u 2 sata, drugi reprizni termin je u subotu od 17, a nova TV ordinacija narednog utorka u 20. Do tada ostajte dobro, zdravo, raspoloženi i vodite računa o svom zdravlju. Laku noć i prijatno. Prijatno.